Rekao je da će se promeniti. Obećao je da će kriminal ostati njegova ružna prošlost. Mi Ološu ne možeš ništa, Ološu! Ološu! Skuplja poena na tebe, vidiš. Gađaj svoju mamu, Ološu! Ne, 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 ne! Ej, ide Kristijan da mu udari, držite ga! Ide da mu udari! Kiku! Kaj će da je pravi? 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 Majku mi mrtvo psuje. Kiki, ne mrtvi! Šta će? Ne morite, Kiki, ne. Ajde, sam ja psuje majku. Ti meni psuješ majku ovo što jedan. Ajde, mamu, ti jebem kurim. Ajde, pričko sam rio. On mene udara, štipa me, zove me kurvo, pa neka izvoli, neka izvoli, neka izvoli gosa. Nemo me dirati, nemoj prebiti. Smiri se. Jedna ću vas napati.